od prvog treninga, mogu da kažem od prve nezvanične kvalifikacije, sve je krenulo kako treba, imao sam odmah dobre rezultate. Jutros je bilo dosta problema na zvaničnim kvalifikacijama, prvenstveno mislim na vozače koje sam stizao, koji su dosta sporiji od mene, ali bez obzira sam napravio izvanredno vreme, ubedljivo u odnosu na konkurenciju. Što se tiče same trke koja je bila gledano sa strane možda izgledala veoma lako, ali iz kokpita nije bilo tako, prvenstveno zbog toga što je pola staze bilo vlažno, pola suvo. Tako da sam prva tri kruga stvarno morao voziti rezervisano, a s druge strane se braniti od glavnog konkurenta. U trećem krugu vozač sa Lotusom Marek u želji da me prođe je pogrešio na prvoj krivini i izleteo, što mi je olakšalo posao do samog kraja.